Ovde je bilo dosta tih, kad smo se mi doselili 81. godine, to su bili uglavnom ljudi, pretežno oficiri ili oficirske porodice, zato se zove šest kaplara, jeli? Da su bili vojni stanovi. Vremenom se, stalno se menjao stanovništvo, da kažem, u ovoj zgradi. Sada u ovoj našoj zgradi, od onih koje smo mi zatekli kad smo se doselili, ja ne znam da li ima možda 10 stanova, tako nešto. Ovo su svi, i stalno se, to je neverovatno, gotovo da ne prođe mesec da neko se ne odseli, da neko se ne doseli. Rušili smo jedan zid koji je bio potpuno projektantska anomalija, veliko, ogromno predsoblje, kad uđete, ne znam, 50 koliko kvadrata to ima, tako da smo napravili, kao što vidite, ovaj, normalno predsoblje i dobili smo veću dnevnu sobu. Bilo je još nekih krajnje nelogičnih stvari u projektovanju ove zgrade. Recimo, WC nema vodu, nema česma. A česma, odnosno lavaboj, to postoji u kupatilu, ali u lavabovu nema tople vode, nego samo u kadi. Tako da smo mi onda to, naravno, uveli, da kažem, toplu vodu u ovaj lavabo, i u WC smo uveli ovaj mali onaj, ne znam kako se to je, mali ovaj lavabo. Terase za ovakav stan i za ovakav položaj su male. Prošle su godine, decenije, jednostavno zgrada ovakva kakva je zahteva temeljno, ne samo održavanje, nego temeljno doterivanje i tako dalje. Ali valjalo bi da se dotera malo ta naša fasada. Sa liftovima smo imali stalno probleme, znate, to je ne samo kod nas, ako su liftovi stari 30, 40, 50 godina, mislim, to je parkiranje veliki problem ovde, kažem, pogotovo ovaj naš deo šest kaplara, jer mnogi dolaze ovde, ostave kola, pa kad se završi posao, sednu kola i odu u svoje blokove, dalje blokove. Inače, ovo je, ja mislim, najbolji mogući položaj koji imam na Novom Beogradu. Ako hoćete, ovaj, sve tramvaje, sve autobuse imamo pred nosom ovde, tu kod uša. Sa ovim shopping centrom, neki kažu da smo izgubili mnogo, ja mislim ipak da smo mnogo dobili, znate. Dobili, kako da vam kažem, ne samo u tome što imamo sad sve moguće radnje ovde, nego što je to živnulo malo. Znate, ja sam posebno zadovoljen ovim položajem zbog toga što imam gde da šetam. Subotom i nedeljom, to je kao u, ne znam, u Central Parku u New Yorku, to je bicikli, te roleri, te svašta tu imam.